sigurno sam da svaka devojčica barem jednom poželjala da postane mis svoje zemlje. Međutim, ono što su bile misice nekada, nisu danas. Stoga smo u ovoj emisiji Biljana za vas odlučili da saznamo šta je sve potrebno ne bi li jedna devojka danas postala mis Jugoslavije. Da li je potrebna i dovoljna samo lepota ili nešto sasvim treće. Želim mir u svetu. Čuvena je rečenica koju izgovara kandidatkinja na izboru za mis, koja želi da pridobije simpatije žirija i publike, ali takve fraze prosto više nisu ni dovoljne, a ni zanimljive, kažu upućeni. Od ambasadorke lepote jedne zemlje danas se očekuje znatno više. Danas više ne možemo uopšte da se opustimo i da kažemo da mi smo samo lepe i pomoći će nam to da pobedimo jednom izboru za mis, kasnije će nas to odvesti, postaćemo voditeljke ili ćemo postati prezenterke ili novinarke, to se ne radi tako. I mislim da bi uopšte ljudi, omladina, znači ne samo misice i devojke, trebale puno da obrate pažnju na edukaciju. Bilo kakvo postignuće u životu koje se tiče karijere ili nekog humanitarnog rada ili porodice ne podrazumeva nikad samo lepotu. Pa sem lepote mora da bude obrazovana, pametna i da ima nešto više od lepote, to je karizmu, da opet bude lepa iznutra. Podsjećamo vas na situaciju kada jedna kandidatkinja na velikom internacionalnom svetskom takmičenju lepote nije uspjela da odgovori na pitanje na engleskom jeziku. U vreme kada su obrazovanje i informacije dostupniji nego ikada, neupućenost sebi prosto ne smete dozvoliti. Ovakve škole se upravo organizuju zbog toga. Jako je važno i kako se ponašaš, jako je važno i kako hodaš, jako je važno i kako govoriš, da ne praviš gramatičke greške kada pišeš, važno je da znaš koji je, možda ne moraš da znaš svaki glavni grad u Južnoj Africi, ali treba da znaš neke najvažnije, važno je da budeš informisan, treba da znaš da se desio negde zemljotres ili šta je to tsunami. A da li je lepota blagoslov ili prokletstvo, najbolje je pitati lepe žene. Mislim da može i pomoći i odmoći, ali zavisi kako upotrebiš tu lepotu i sigurno da je ne shvataš kao primaran svoj atribut. Svaka devojka mora imati nešto više od lepote, uvek. Iskustva su da može biti opterećenje, ali može svakako i da nam otvori mnoga vrata koja bi možda ostala zatvorena da nismo simpatični. Lepa žena i može i brže da dođe, može i do posla i tako do nečega, da bi je lakše je zapaziti, ali naravno mora nešto da ima dobro i da kaže da bi ostala, na primjer, eto, na tom radnom mjestu ukoliko je posao u pitanju. Sama lepota nikada nije dovoljna, zato što se sve tu završava. Neko je lepi tačka, neko je mis je tačka, ne. Dakle, potencijalne kandidatkinje za ovogodišnji izbor za mis Srbije i vode računu ishrani i vredno treniraju i neguju se, ali pre svega toga rade na svom obrazovanju. A rezultate će nam, obećavaju, uskoro i pokazati. Srbija jeste zemlja u kojoj se najviše, kako kaže, sluša narodna muzika, ali ipak postoji ona druga strana koju voli pop, rock i klasiku. A da je budućnost Srbije ipak na pravom putu, govori i nedavno održan konkurs Frankofonije. Već 8. puta za redom u Srbiji se održava takmičenje za najboljeg amatera frankofone šansone. Uprkos tome što na našem području neka druga vrsta muzike ima prednost, bili smo iskreno iznenađeni brojem prijavljenih mladih ljudi koji vole francuske šansone. Kroz pesme možemo tako da dodirnemo ovaj mlada publika, da budemo prisutan na tom, da nekako zbližimo mlade ljudi, mislim i mladi odrasli ljudi, sa francuskom jezikom. Pobednik će imati priliku da poseti Francusku, a mnogi će poželjeti da jednog dana postanu i profesionalci. A evo kako to zvuči. Većina ovih mladih ljudi zavolila je frankofonu pesmu zahvaljujući časovima francuskog jezika u školama. A ovu vrstu muzike počeo sam da slušam još od 5. razreda, međutim nisam imao nikakvih prilika ili tako da dođem negde da mogu da se oprobam javno pred svima. Profesorka francuska je uticala na mene, ona me pitala da li želim da se takmičim i ja sam pristala. A inače u gimnaziji, u srednjoj školi i učim taj francuski jezik automatski, tako da mi nekako volim francuski jezik, se vezano za francusku. Ipak, ova omladina nije pristalica nekih drugih aktuelnih takmičenja i nemaju za cilj da postanu zvezde. To mi
je sve nekako komercijala, što bi se reklo. Nije ništa naše na neki način. I ne volim tu vrstu muzike, ne pronalazim nikakvu poentu u njima i jednostavno mi se ne sviđaju. Preko 30 takmičara amatera iz cele Srbije pokazalo je svoje umeće. Romantične duše inspirisane francuskom i francuskim jezikom borit će se dalje za svoje mesto. I naravno i ove nedelje se bavimo pozorišnim repertoarom, ono što ponovo možete pogledati u beogradskim pozorištima. Ukoliko posebno volite fado muziku, to je predstava Lisabonske priče. Spajanjem fado muzike i pokreta nastao je balet Lisabonske priče. Energična predstava koja oslikava svakog od izvođača na kraju nema nikakvu poruku, sem da su nam emocije doživele neku vrstu zadovoljstva, a glas pevača i muzika još dugo nakon toga ostaje u ušima gledalaca. Balet Lisabonske priče je potpuno posvećen fado zvuku u Portugalu i to je jedan zapravo popularizovani fado, ali izvorni koji sviraju beogradski fadisti na čelu sa Majom Volk. Kao koreograf, Aleksandar je pokušao da zađe u Lisabon, odakle fado zvuk i potiče, a bavio se odnosom dvoje ljudi, odnosno muškarca i žene. Ja sam se prvi put susreo sa fado muzikom tokom rada na svojoj prvoj predstavi u Narodnom pozorištu, tada sam imao dve kompozicije i prosto sam video da sam na tom polju neistražena, da me to vrlo inspiriše. Čula sam za Marisu ranije, ili Marizu, kako god hoćete, i naravno da mi se svidela ta muzika, volim sav taj portugalski, španski melos, da, mislim da je to svima nama blisko i da mi volimo. I publika jako lepo reaguje na muziku, pre svega na muziku, a onda i na nas igrače i na to što se dešava na sceni. Ovaj balet dokazao je koliko se fado zvuk ceni i sluša na našim prostorima. Maja Volk ima jednu sjajnu rečenicu, mislim, ona kaže da je fado jedna vrsta kuknjave i bola, a za mene je to potpuno jedan osjećaj koji devojke najbolje predstavljaju na sceni, jedna nežnost i ljubav i uopšte ta neka emocija koja drži tokom cijele predstave. Fado muzika obrađuje ljubavne teme, tako da u svakom mislim i flertovanje i prijateljske ljubavi, tako da ima svega. Lisabonske priče i tokom aprila možete videti na sceni u Ustanovi kulture Vuk Karadžić. Neko nepisano pravilo kaže kada je najveća recesija i kada je kriza u punom jeku, onda su mladi najkreativniji. Stoga vas vodimo na izložbu mladih autora pod nazivom Katapult. Projekat Katapult ima za cilj da okupi i promoviše radove inovativnih mladih kreativnih ljudi. Modni bazar Unikata u dva dana okupio je 70 izlagača. Definitivno u poslednjih par godina je jako loša situacija što se tiče likovne umetnosti. Dakle, projekat ovog tipa treba da predstavlja jedan amortizer stepenik primenjenih umetnosti, jer široj publici su daleko interesantnije stvari odevnih predmeta, nakita, modnog asesuara i sve prateće, da kažem, modnih detalja koji idu uz to. Ciljne grupe projekta jesu sve generacije koje su upravo zainteresovane za stvaralaštvo neafirmisanih umetnika koji nude svoje proizvode po pristupačnim cenama. Ja sam predstavila svoje prošle kolekcije, to je zimsku i prethodnu letnju. Letnja je Engato Silvu Ple, a zimska je nastavak te letnje, to je prolećne kolekcije. Inspiracija za kolekciju bili su kolači, a preovlađuju pastelne boje. Mogu reći da nam ovo samo potpomaže u našoj afirmaciji, to je u njihovoj ili našoj kako god afirmaciji. I jednostavno pokazuje da Beograd ima jedan određen broj ljudi koji ima šta da kaže i ima šta da prikaže u tom nekom umetničkom smislu. Posetioci su i više nego zadovoljni, kako ponudom, tako i cenama. A jedan od sledećih projekata biće posvećen i interijeru. Naravno i ove nedelje tu je naša stalna rubrika, hajde da pročitamo nešto dobro, interesantno i korisno. Tako će biti i danas i hajde da vidimo šta smo pripremili za ovu nedelju. Kojeg je ukusa vaša ličnost? Pitanje je koje vam postavlja zanimljiva nepretenciozna knjižica Alana Hirša. Odgovarajući na pitanje šta i kako volite da jedete, dobijate zabavni presek svoje ličnosti.
Dr. Alan Hirsch je nutricionista koji je godinama pokušavao da dovede u vezu hranu sa karakterima, to jest sa određenim tipovima ličnosti, i uspeo je, te je ovo zaista, bez obzira koliko ona zabavno izgledala, jedan ozbiljan rezultat dugogodišnjeg naučno-istraživačkog rada. Prilike najbolje objašnjenje te knjige bi bilo: reci mi šta voliš da jedeš, a ja ću ti reći ko si. Tako recimo saznajemo da su ljubitelji čipsa ambiciozne i uspešne osobe, ali i preveliki perfekcionisti. Rolnica sa cimetom hrana je za pravog mačo muškarca, a ukoliko je ljubitelj i sladoled od čokolade, sklon je dominaciji. U skladu sa tim, s obzirom da knjiga nema samo zabavni karakter, možete i da naučite šta je dobro za vas, u smislu šta je dobro jesti, i kako uvođenjem nekih drugih namirnica koje su opozit od onoga što vi volite možete da pravite životni balans koji će onda preko organizma da utiče i na ostale aspekte ličnosti. Zato je ova, po rečima izdavača, intrigantna i seksi knjižica i delo popularne psihologije, ali i nutritivni vodič. Otkrivate ko ste posmatrajući ono što jede.